sad valjda to ide, da li to ide? U stvari, treba da prokomentarišemo i ova dva priloga i Anđelovu i Teodorinu priču. Da li to ide, ima veze sa godinama, pa kao pošto su mladi, onda još misle da ljubav treba da boli i to. Mislim da to pogrešna predstava ljubavi. Mislim da to samo jedna iluzija. Evo, ovo je ono čemu sam ja pričao. Znam da je bilo negodovanja i znam da mnogi nisu očekivali moju izjavu, ali ovo je prava istina i mama odlično zna kada je rekla da će prava istina da izađe na videlo. Mama već odlično zna koja je prava istina. Šta očekivati i kako misliti da ova veza može da uspe ako pod jedan on kaže otvoreno da ja ću slušati majku, a da pritom znamo kakav odnos majka ima prema Teodori i prema Gordani i prema celoj porodici. Kako verovati u tu vezu ako znamo i on kaže iskreno da nije emocionalno zreo za neku ozbiljniju vezu i da će to biti tek kad bude napunio 30 godina. Kako verovati prosto u takvu vezu kada on ima odnos, kakav ima odnos prema ženskom polu, a moja sestra je pripadnica lepšeg ženskog pola i zaslužuje poštovanje. Ja ne mogu da verujem tom dečku, ja ne mogu da verujem toj vezi i otvoreno kažem da od te veze nema ništa. A da li...